I veliki pozdrav svima, ljudi, dobrodošli na ovaj klip. Ljudi, svi znamo da je došla nova sezona, sezona 6. Ima mnogo novih stvari u ovoj sezoni, ali jednu stvar, verovatno niste skontali, ja sam je slučajno otkrio na streamu, pa hajde da vidimo šta je to. Ok, ljudi, evo nas. Znam šta ćete da kažete, bište u fazonu. Panke, ti si to sad sagradio. Brate, stani, gledaj sad. Znači, ovo je mesto koje se nalazi iznad Lazy Linksa. I da, izgleda kao neki šek koji neko sagradio da se ukampuje, ali šta se dešava? Ovo je možete da editujete. Opa, znači ovo je možete da editujete. I šta se nalazi unutra? Bum. Prvo se nalazi jedan random gun na podu. Nalaze se tri česta. Ok, ja sam sad unlucky. Da, da, pa mislim, dva brsta i jedan silence SMG. Ok, ja sam sad unlucky, inače. Ovaj, iz tri česta nisam dobio ništa pametno. Ali, ljudi, znači, bukvalno, one by one, možete vi da editujete, možete raditi što ćete. Ovaj, u kojem se nalaze tri česta. I jedan gun na podu. Sad, što ja nemam sreće što je to bio pištolj i što sam dobio dva brsta iz česta i 7 SMG, to nema veze nikakve. Hoću kažem da je ovo jako, jako dobro mesto za sletanje. Pazite, za sletanje. Jer ako vi sletite ovde, lutate ovo, tamo se pobiju neki likovi u Liziju, vi otržite u Liziju, clean up, ćao. Znači, zamislite. Baš full stvarčica. Evo, porta fort. Znači, ja sam juče bio na streamu, ja sam mislio da je ovo neki lik sagradio i da se šteka. Ja rekao, daj liče, nema si realan, se kampuješ na kraju zone. Ja dođem, čujem neki čestove. Molim. I onako, gledam, ovdje je bio ovako, ovdje je bilo, znači bilo je ovako. I gledam kao kroz prozor, kao nema trepova. Ja slučajno stisnem G, brate, da editujem. I ovako krenem, znaš ono, šta? Ja uđem tri česta. I ja se lijepo nalutam, izađem ko čovjek, reku hvala, doviđenja i to je to. Znači, ljudi, ko nije znao za ovo mesto, a zona se završava ovdje ili ne zna gdje hoće da sleti, hoće free win, znači hoće siguran win. Sletite ovdje, odete u Lazy, clean upujete, uzmete auto, ako vam je zona, ako vam je zona u ovom, kako se zove, u lucky landingu, nebitno, uzmete auto u Lazy-u, fljas, to je to. Ljudi, nadam se da vam je pomoglo ovo da ako niste znali gde ćete sledećete u novoj sezoni, da sad znate. Da ako ste prolazili ovuda i fali vam helta, fali vam armora, a sve je lutano, znači ovo sigurno nije. Ovo sigurno nije, jer za ovo redko ko zna. Znači, ako vam je ovo sve pomoglo, ljudi, bacite like i subscribe, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao! So back to what I was saying. Could be us.